sam zove, nisu privatni. Daj mi broj da ga zovem. Da, ne, čekaj, sad ću... Ima ko broj da ga... Sad ću ti ja izdiktirat. Piše što? 063? Šta je 063? Broj. 063... 55? 55? 22? 22? 4737? 4737? 7. Kako se ubrevo kod uveča? Pa... 5, ajde, ga prati. 063? 063? 5? Ja? 22? Ja? 4737? Ja, zovim ga. Pas da ti se ne javi, nemoj. Alo, Niksa, jesi ti? Nije pogrešan broj, izvin. A, izvin, ništa. Prijat. Gledam ti malo šasirice. Kaže lik, nije Niksa, izvin. Kurac. Kako ti je ovaj Blaža?